podsjetnike sada, kako mi nešto moj telefon ne mogu da se sahvatam. Pišemo poruke pa ne mogu da se snađem. Znači, videli ste protekle nedelje jedan poligon izdaje i prevare, da vidite kako će se funkcioniše, da se izdaja desi, a da domaći izdajnik odglumi da je patriota. Na sve to pristane i američki, i engleski, i svi ostali ambasadori, a onda će Vučići da ode kod razno raznih svojih svetskih satanista i Jevreja iduće nedelje, kaže, sa važnim odlukama za Srbiju, tako da će, tek je sad otišao da vidi koliko će da košta, račun je dobio u Njujorku, koliko će da košta ovo što je malo umanjio evropsku pedersku paradu, što je u isti dan on odglume ovde sa vojskom patriotizam, zajedno sa ovim kočevarom i sa muftijom nekim imamom. Hvala Bogu, ovaj naš patrijarh bar nije bio tu. Bar toliko. Tako da, opisali smo sve detalje izdaje. Mnogo se kolepa udba, jer ovde razobličimo sve prevare na ulici, sve te lažne vođe koje postave. Tako da, jedino što mogu da, i što pokušavaju da prigovore ovde, je da sam ja gord i isključivi, da mi ovde pričamo nešto ekstremno i da je jedini dokaz što je nas malo, da se to tako ne radi. Aha. 70 godina je ovde UDBA razvijala svoje programe i akcije i vidi se da bez obzira što oni tvrde da sam ja isključivo ovakav onakav, ja ih sve pozivam ovde da dođu, dobit će svako mikrofon. Ne da prave neke tajne zasedanja i ujedinjavanja, nego da dođu ovde prvo da se dogovorimo šta ćemo da radimo, da se izbistri šta je stvarno po Bogu i onda svi složno zajedno. To je sabornost. Sabornost u Hristu i u pravoslavlju. A mi ovde 6,5 godina pričamo pravoslavno, vi kažete to se tako ne radi, nego ćete vi u dosluhu sa policijom, jer ništa niste uradili protiv policije, ništa niste uradili van želja Vučića. Vučiću je stalo da ima na ulici svoje lažne patriote koje će da se pravi da nije on sa njima, da se ne slaže ni sa jednom rečju patrijarha, niti sa bilo kakvim litijama, kobejagi. To je sve potreba te lažne drame koja očigledno, bez obzira kako stvari izrežira, ipak provuče se mnogo ovde ovih naših reči koje ih razobliče i posle ih dobali. Hoću ovde da se osvrnem samo na ovaj performans ovoga Dejana Petra Zlatanovića, koji je napravio jedan, prvo da se podsjetimo, znači on je 3-4 puta se prezao da nam priđe dole gde smo, ispod crkve Svetog Marka, ispod pošte, stajali blokirani sa svih strana policijom. 3-4 puta se nešto presecao, kretao ka nama, pa se vraćao, pa na kraju obišao, pa se sad vremena s druge strane i upo među nas, i dok je dramio sa nama, policija je pojačala snage i čim je on otišao, upali su i kidnapovali su mene prvo, a posle i brata Mihajla, Borjana, Nenada Kostića, koji je prvi put došao, retko je kad dolazio na litije, ali je sad naročito došao zbog važnosti dana borbe protiv parade sram. Inače, moram da se osvrnem kratko, jer
čim je on pravio taj dodatni video, uspaničen je, jer polako mu se razotkriva priča. Ja neću da pričam sad ovde, sestra Julijana mi je rekla da su njega osnovali neka Nimbens grupa. To je nešto poznata, neka korporacija koja se bavila ovim lažnim privatizacijama, ovo otimanja imovine, nešto u vezi puteva, onih, onog Đuraškovića, nešto kapše, nešto je bilo, uglavnom, ta ekipa je osnivač Srbin Infa, ali nije meni to, ja ne volim da se, to mi sad reče sestra malo pre, pomerite malko samo, razmaknite da se ne odbija zvuk. Na jednu stranu samo. Dobre. Da, kako se zove, nije to bitno. Bitno je da mi ovde razobličimo ono što oni javno urade, bez nekog istraživačkog sada. Malko vam, ništa ni u prazno ti, brate. Ti se sklonio zato, Draganče. Ima veze, odbija se zvuk, valjda vidiš da pišete. Samo malo ustane. Idi vamo, malko samo još pomerite, razmaknete. Mada znamo to šta pričam. Ti nišao ni u sredinu, da idem praviti. Vrak. Pusti dola, nemoj da ti zašovi. Nemoj da ti zašovi, sakriješ od mene, otvor. Ajde sad, smanj se malo, pa ćemo. Tako da bi bilo lijepo sad na brzinu samo da pretrčim onaj video gdje je on pokušao da ovo što mi pričamo ovdje, što je jako velika drskost, mi pričamo o pravoslavnom protiv kompletne izdaje, a on je pokušao da nas ubaci u isti koš sa Čankom, sa Kesićem, sa Vučićem, sa ne znam, neke gluposti Bokanom i tako tim drugim okupacijanim prevarantima. U toj pričici koja ga boli, verovatno, jer se razotkriva priča sve više i više, on bazira svoju priču na temi da je za sve su krivi strani ambasadori, Vučići je bio prisiljen da radi to što radi, što je priča za malu decu. To priča i Ranko Gojković i ova sestra iz Saveza žena. Onda kaže da sam ja prozivao sav narod koji ide na litije da je glup i zaveden, što je opet laž. Ja pričam o lažnim organizatorima, ne pričam o narodu koji se tamo pojavio. Pod tri, da mora samo saborno. Ne može jedan čovjek, pazi, oni su me svi 45 organizacija, zna kako sam ja gord, i svi su me zaobišli. I sad su napravili tamo sabornost, u šednji, sa krstevima i ikonama. Jer, sabornost nisu pokazali u dan D, 17. jula, kad je trebalo, septembra, kad je trebalo izaći na ulicu. To sabornosti nije bilo, to je bilo samo razotkrivanje prevare. Onda i još taj dan su zasedali ujutru pre podne, neki su zasedali u SKC-u da razmatraju šta će da rade. Dok je Ivica Božić, nisu svi, Ivica Božić je verovatno bazirao se na crkvi, hramu, svi su se raseli na razne, kao slučajno sa Božić. Jedan kod hrama Svetog Save, jedan je govorio da će treba narod kod patrijaršije, drugi u sve crkve u Beogradu, rasejavali su dokle su mogli. Dok ja nisam shvatio da je crkva Svetog Marka u petak uveče jedino mesto gdje treba se skupiti, i na kraju niko u crkvu Svetog Marka od njih nije došao, sem Nade Gladović koja se provukla kroz policiju. Onda, kaže kao što je u vreme Karađorđa ne može odjednom da se dođe do pobede, on sad misli da ja sam neki tu revolucionar, da predstavi. Bilo je više malih ustanaka, pa je onda izrodio se jedan veliki. Ovde sam objasnio večeras da ovo uopšte ove litije nisu bile ustanak,
ni protiv parade Federa, ni protiv razobličavanja Vučića za svu izdaju, nego će biti još usuzile temu samo nad homoseksualizam od svih ostalih izdaja i da ne pričam drugo, da ne ponavljam. Onda, Damjan i Patrole, tri dana pre toga, pre početka svega ovoga, 14. 15. on govori da sigurno zna da će 200 pedera, 300 da prošeta s američkim ambasadorom od Ustavnog suda negdje drugo. Ko to može da zna sem policije? Mi smo se izlomili ovde brinući kako da na najbolje mesto pozovemo narod, pa sam mislio da li će biti ta trasa prema Kalemegdanu ili ovamo, ili da je ispred Skupštine, sam se dvoumio, ili ispred na Studentskom trgu, pa sam na kraju shvatio i ja u petak uveče da izgleda, pa da blokiramo aerodrom. Lomili smo se, nismo znali, a ovi sve znaju. Ovi imali otkrovenje na litijama. Nema šta ne znam. Kaže, i ja na kraju pozovem da dođemo u crku Svetog Marka i tamo ne dođe niko od njih, sem Nade Gladović koju policija pustija nas zaustavi. Onda ide, onda pazite čega se oni sete, kaže, po plodovima njihovim poznaćete ih, kao plod ovog svedočenja litije, ovih je malobrojnost i to je dokaz da su oni sve u pravu jer je tamo njih mnogo. A što su oni prevarili kritičnu masu i ništa s njom, mislim, po znacima navoda kritičnu masu, ogroman broj ljudi koje nisu obavestili o svim temama izdaje, sem homoseksualizma, o izlasku ispred Skupštine u dan 17. I da ne pričam ostale detalje, to su plodovi vaših litijana koji jeste došlo mnogo naroda i to je narod čestit, iskren, izašao da u nedeljni dan pozvali su svi, sa svih strana, bezopasno je bilo jer nije suprotstavljanje nikome, ni prema kome u taj dan, tako da dalje kaže, peticija Ivice Božića izvela narod. Jer je on išao po gradovi. Čitava komedija. Ivica Božić je na kraju svu tu peticiju uzeo pa dao Bošku u Skupštinu. A ovaj Borislav doktor Antonijević, on kaže da će oni sada dići litije na novi nivo gde će Bošku da daju Boško i Milica će unutra u Skupštini da donesu zakon protiv pedera, a ove ostale izdaje, a popis stanovništva, a genocidno špricanje, a chemtrails i 5G mreža, a jeres i raskol, a migranti i pederi i šta sve nema još, razumeš, van pedera. Tako da, ali neću, ponavljam se dosta, ali zanimljivo kako on to lukavo priča, pa sam morao po svaku ovu rečenicu koju je govorio u ti 45 minuta, to opasne prevare, opasne laži i zloupotrebe. Onda, kaže, po plodovima njihovima, šta bi bilo, kaže, strašno bi bilo zamisliti šta bi bilo da nije litija. Šta bi bilo da nije litija? Vučići bi strašno se konfrontirao prema svom narodu jer bi sproveo punu paradu sa desetinama iljada pedera i prva sledeća ekonomska kriza ostao bi Zlatanović, Damjan Knežević, Ivica Božić i ovi novi LRN, ostali bi bez Vučića. Gde bi više bilo, krenuo bi narod na onoga koji je prethodno pustio paradu, a sad počela kriza i gotovo. Onda, kaže, a gde su bile taj dan Ivica Božić i narodne patrole? Lukavo kaže, pročitajte u novinama. U kojim novinama? N1 i Novoj. A šta kaže N1 i Nova? To je dogovor, ono, Vučić je, Kobejagi vlast, a ovi su ko Bejagi opozicija, pa se jedni druge napadaju i sad N1 podmeće, a to je i reklama, da su Damjan i Patrole ratovali ko Bejagi kako se zove, malo levo, Marko, ne toliko, da su ratovali kao s ovim navijačima tamo, kod hrama Svetog Marka, kod hrama Svetog Save i kod veterinarskog fakulteta. Tu su neka deca, navijači. Oni su tamo učestvovali taman koliko i ja. Jer je jedan vođa navijača me pitao u sredu uveče ili utorak uveče ili četvrtak ispred doma omladine,
navijač Partizana, šta da radim, ja mu kažem pozovi sve koga znaš, ali im reci da ne kidišu na policiju, nego da kidišemo da idu s namerom na domaće izdajnike, ne da ratuju samo pošto poteo da se sukobljavaju s policijom koja jedva čeka tako nešto. Tako i Damjan Kobijagi, Damjanove patrole bile tamo, a Damjan Kobijagi neki vođa, a ne predvodi, to su nebuloze. To je samo nameštanje jedni drugima, znači to je N1 i Vučić. Onda kaže, naravno da sam gord, tako da 45 organizacija se niko nije setio da me ni nazove, da me pita koliko sam gord, pa onda govori da ja i Čanak, Bokan, Vučić, svi smo kao protiv Lidija. To je isto ko kad bi ja rekao sada, komunisti su bili za javni red i moral u ono vreme, dok nije još njihov projekat satanizacije uspevao u narodu kao danas. Oni su radili jedno zlo, probijali led, ovi rade drugo, ali jel sam ja s tim, ako slično tako govorim, jel imam ja neke veze s komunistima i sa nešto pričam ovde. Znači jednostavno zloupotreba da zloupotrebe. Tako da govori protiv Bokana, a citira Bokana, jer citira kako je naš narod mora da bude strpljiv, mora i oni da prave još mnogo litija, pa će oni to politički da zamajavaju, da se izbore za naša prava, ako Bejagi je sve posebno, za jedan problem, 100.000 ljudi treba da izađe, pa za drugi, pa za treći, i zloupotrebljavaju tekst koji pripisuju svetom vladici Nikolaju, a nema pojma, znači, nema veze sa svetim vladikom Nikolajem. To je tekst o nestrpljenju. Imate neku radio emisiju gde je Boka na kraju ćutao, kao podmukao, da je on to pisao, a ne sveti vladika Nikolaj. Jer je on to napisao da je najveći greh naš nestrpljenje. I mi sad treba da srpimo domaće izdajnike i da ćutimo do beskonačnosti. I onda će da to nešto urodi nekim plodom. To je otprilike taj tekst koji je veoma umešno, onako spisateljski, filozofski, napisao Bokan Dragoslav, koga citira ovaj Srbin Info, a ovamo je Kobijagi protiv Bokana. I to se pripisuje u Svetom Vladici Nikolaju, što nema veze sa Svetim Vladikom Nikolajem. Onda, kako je Patrijarh stao na crtu globalistima, i o tako on umešno priča kako svi ćemo na sud Boži i pitaće nas Bog jesmo li ga branili. Da, pitaće jesmo li ga branili. Njegovo pravoslavlje sveto od jeresi, od raskola, od izdaja razno raznih, da ne nabrajam svaki put u krug. Tako da, šta bi još tu mogu da kažem, samo vrlo je važno zato što sve je slagao, znači sve iz jednog samoopravdanja lukavoga da mu ostane gledanost toga Srbin Info i da on tu nešto neku novu prevaru da nas uvuku sa ovim celom pričom koja ova je ista priča kao pre oni zavetnici Dveri i slično nešto ovi organizatori Litija prevarili su sad, prevarit će i opet, znači onda slučajno se on zadesio i da me zagovara kad me hapse, a slučajno se zadesio i kad se snima hapšenje Akakija iz Ilota, koje su predstavili kao monaštvo i sveštenstvo SPC, što nije tačno. I opet slučajno je pogrešio, a opet slučajno to Vučići odmah slučajno koristi da poveže mene, koji sam u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kako god okreneš, dao kao Dragan, dao kao Antonije, nebitno je to, sa Akakijem koji je stvarno protivnik Srpske crkve, znači prave paket. Ne bi oni uhapsili te zelote da nisam ja pre toga morali da me uhapse zbog govora policiji koji sam govorio, hiljade policajaca onda sam razobličio. Da bi me ubacili u džak isti sa Akakijecima. Dalje, i na kraju ovo kapšenje noga, koga sam ja pomenuo kao jednog od lažnih patriota u ponedeljak,
sad verovatno ga Udba vraća ponovo u igru. Jadan, hapse ga. U te priče ja ne verujem, tako da pričali smo o tome ispred Vlade, neću se ponavljati o nogu. I kaže, jedino što su kao oni, kao vođe Litija, pogrešili, što su poverovali da je Vučić zabranio Litiju, pa zbog toga nisu, zabranio paradu Pedra, pa zbog toga nisu zvali narod. A jesam ja ovde naseo na to, nego sam ih non stop odavde prozivao i svi su oni gledali i slušali šta mi ovde pričamo. Jesam govorio i prozivao da ne sme se na to nasedati, svako ko naseda da se učestvuje s policijom. Kojoj je cilj da 17. niko ne izađe. Objasnio sam detaljno kako je sledilo cijela prevara sa sve američkim ambasadom, sve dogovor. A sad ćete da vidite kad Vučić je šiptar koji nas je kobijak i branio Kosovo, a neće da proglasi okupaciju Kosova, nego izdaje na parče i sad je održao neki govor koji neće slušati niko, ni čemu važi, a sad ćeš da vidiš šta je rekao sledeće nedelje, se mu ispostavili račun koliko košta ovo njegovo utišavanje parade Pedera i promocija lažnog patriotizma. Kaže, ove nedelje će važne odluke za Srbiju. Sad ćeš da vidiš šta je važna odluka. Tako da, imamo stvarno opis sada, imamo pretnju, oni se povezu s najvećom sektom, rekao sam vam. I ponovit ću još jednom, jer neko će gleda ovo, neko ono. Znači, on je posle toga sa svim vrhom jevrejstva i masonstva imao sastanke. S Kušnerom, prijateljske, kaže. S Kušnerom, glavnim kabadovcem u Americi, sa Grenelom, sa Klausom Schwabom, jer je bio na Svetskom ekonomskom forumu, na njihovom zasedanju u Ujedinjenim nacijama. I na kraju ovaj njegov Bin Zayed, kako se zove? Na kraju taj Bin Zayed, i on nije sitan igrač. I taj Bin Zayed potpisao pre neki dan sa papom novu sektu, napravili neki krislo. Kad su bili u Astani pre mesec dana. Tako da se ova prostitutka, NATO plaćenik, povezao s centralom svjetskih satanista i uopšte nije sitan igrač. A ovi patrioti lažni, oni njemu ne priznaju sve ove izdaje što je do sad izdao, nego misle da će on nešto. To je stara priča koju oni poturaju. Da će Vučić za nas izvući nešto. Malo manje zlo nego što su planirali. On za sad što je uradio. I smevanjem kosovskog boja. Migrantima, federima, engleskim agentima u vladi, NATO u vojsci, u generalštabu, nebo nije naše, zemlju prodo, vodu prodo, vazduh još malo će porez na vazduh, izvršitelji svuda, kockarnice svuda, svaka bolest, droga gde hoćeš ovde, najjeftinija u Evropi. Sve što je zlo ovde, autoputevi za NATO, kad god nare, to su NATO putevi. Ne auto, treba se promeni ime, u Srbiji se ne zove autoputevi, nego NATO putevi. I evo ga, kako nepogrešivo Putin uvek ga podrži kad mu se klima nešto, samo se opet klima. I evo ga, Putin ga podrža da je. To su Jevreji, pazi, ovo sve što sam nabrao su Jevreji i Putin je Jevrej. Posle Zelenskog ovaj govori i Zelenski Jevrej. Ovi vamo čekaju spasenje od Sovjeta. Dobit će jevrejsku novu okupaciju. Ovo je jevrejska okupacija, u Rusiji jevrejska okupacija. I sad nas opet spašavaju Jevreji. Gledam neki video, ti si mi poslao, Aleksandre. Video gde je ova satanistkinja Abramović od ovoga izlapeloga profesora koji ne zna gde udara potom. Teslo imani. Ona snima video kako veliča Trumpa, Hubbard, ne znam. Sad će uskoro Trump ponovo, ali to će biti još žešće prevara nego. Izabrali su neke baš i bozuke. U Engleskoj ova tras, malo pa trasne neku glupost.
ovaj u Kanadi isto neki peder, ovaj vamo u Americi ne zna ni kako se zove, ni šta radi, ovaj kako se zove, Zelenski glumi tamo da će ratovati do poslednjeg Ukrajinca, ovaj Rus nikako da krenu, da se vrate. A celom svetu je neophodan taj dugotrajan rat u Ukrajini da bi rasle te investicije ovih što menjaju klimu, klimatskog tog programa, i treba im kriza nafte i ovoga da bi držali cenu, ne mogu se da objasnim, objašnjavali su neke. Znači, cela priredba i priprema za krizu tu je. Nikakve nuklearne katastrofe neće biti skoro. To su sve pričice kojima zamajavaju narod i plaše. Tako da, ova pričica danas je, mada smo preživeli apokalipsu, šta su prognozirali za danas? Nekakve nebuloze sede samo na kompjuterima i zevaju i pogađaju. I samo da budu zanimljivi, da budu inovatori, nešto novo, da smisle nešto novo vez, da kažu, te neće sad 24. nego će do 6. Mi pravoslavni hrišćani znamo da je vreme velike prevare u toku. Da posle toga, kad su se usudili da idu sa špricanjem celoga sveta i sa ovim C-19 trovanjem, to znači da je svaka vlast već pod njihovom kontrolom i da ovo sistematski sprovodi. I da će posle ovoga, da bi se ovo umiranje sada, koje će biti sve veće i veće od špriceva, da bi se to zaboravilo, to jedino možda se zaboravi ako sada uz pomoć Ukrajine i rata tamo počne glad. Kad počne glad, narod zaboravi sve šta je bilo juče, hoće da jede nešto. Onda, posle gladi,